Dobar dan. Dobar dan i hvala. Dobar dan. Da vas pitam nešto. Evo, ne znam u koliko emisija se do sada raspravljala upravo o ovom događaju. Mi bi nekako voleli da napravimo pravu meru u tome šta je istina, šta nije, koliko to može da nas brine i koliko je stvarno to situacija koja može da se prelije na ceo svet, nikako ne izuzimajući empatiju i sućut sa ljudima koji su tamo u Rusiji, koji su izgubili bližnje i kojima se sve ovo desilo. Kada govorimo o ovoj situaciji, svako od vas može da uzme reč ko misli da bi u ovom trenutku moglo upravo ta inicijacija razgovora da prevagne na pravu stranu. Sedeli ste zajedno, sigurno znate... Ja uvijek dam prednost mlađim ljudima, naravno priznam ja to. Pa prvo u startu, dakle, strašan zločin koji se desio i... Prosto još jedan šamar onako u lice šta zapravo terorizam znači. Znate, jedno je rat, jedno je sukob tamo. Ipak imate koliko god stradali civili, ipak imate neku liniju fronta, imate jednu, drugu stranu, imate neke vojnike u uniformama, obučani i tako dalje. Terorizam, nerešena enigma do dan danas. Niti je prvi put da se desilo, pa hoćete u Ruskoj federaciji od Beslana i ranije, dakle... nekako najtragičnija ta posljednja dekada 20. i prva dekada 21. veka. Dakle, Ingušetija, Dagestan, onoliko slučajeva u Mahačkali, samo jednom gradu, Čečenija, a onda sve ono što je usledilo dalje, dakle, po čitavom svetu, nekako čini se da je u posljednje vreme Zapadna Evropa nekako više bila pogođena tim, dakle, Francuska, Belgija, Velika Britanija, Španija, onaj događaj u Americi koji je zapravo i bio prekretnica i početak globalnog rata protiv terorizma, a zatim sve ono što se desilo tako na prostoru Sirije, Iraka ili Levanta, ako hoće u tom nekom širenom smislu, a kasnije pustilo pipke po drugim delovima sveta, od Filipina do roga Afrike. Dakle, nažalost je to tu i danas. Nažalost, ovakvih događaja po svetu će biti i dalje, jer koliko god vi razvijali sistem bezbednosti, koliko god se borili protiv terorizma, koliko god vodili rat protiv terorizma, vi terorizam nikada ne možete iskoreniti. Ideja je samo da pokušate da pronađete modalitete i načine kako da stvari držite koliko toliko pod kontrolom i da minimizirate sve one štetne posljedice i efekte do kojih bi došli. Postoje čak, neko će reći da postoje razrađeni određeni moduli, predikcije, pa će onda da kažu ta predikcija je i ti alati koji službe koriste doprinose tome da se smanji pojava terorizma kao takvog. Međutim, ja nisam baš pristalica te ideje. Moguće da daje određene, jel tako, rezultate, ali prosto ne postoji ni jedan mehanizam, niti jedan alat koji će da predvidi, dakle, kada pričamo u tom segmentu predikcije, koji će da predvidi da li će sada neko u nekoj zgradi ko se ne mora uopšte bude pripadnik niti jedne grupe, niti organizacije, već sedi putem različitih društvenih mreža, kanala i tako dalje, sam sebi stvori neku sliku, uzme neko hladno oružje, a takvih slučajeva je bilo. I izađe na ulicu i uradi to što uradi. Jedino što se ovdje malko razlikuje od uobičajenog terorizma je da su, naravno, uz veliku ogradu, pričamo o informacijama koje pristižu sa raznih strana, pa ne znamo ni sami šta je sad tu, tačno šta nije. Ali ovi ljudi koji su pucali nisu bili uobičajeni teroristi koji su spremni da se ili sami odmah ubiju ili da ih odmah ubiju. Oni su bežali. Čuo sam to, ali ja lično ne bi mogao da se Mislim da to nema pravo. Ja bi još i sa druge strane jednu drugu. Da, ali jesu neki ljudi iz nekih, nisu klasični... A kako izgleda klasični teror? Ne znam kako je... Pa to mislim... Ja vas pitam iz uma... Da, ali dok vi govorite, prosječan gledalac pola ne razumem. Prosječan gledalac zna da su oni viču Allahu Akbar, da se samoubijaju, da su vrlo često jako posvećeni veri. A šta ako su članovi Irske republikanske armije kao nekad, ili Ustaške emigracije, oni nisu govorili Allahu Akbar. Tako da ne postoji ta klasična, znači postoji u nekom momentu kada oni imaju određenu taktiku ili određeno pravilo ponašanja ili repliciraju jedni druge, oni se ponašaju. Onda se pojavi nova grupa kao ova koja se drugačije ponaša i oni drugačije funkcionišu, drugačije rade. I tvrde da rade za pare. Znači nema, pa dobro, sad tvrde da rade za pare. Pa mene da je neko uvati ocekom i uvo, ja bi tvrdio sve što hoće da se tvrdi. Znači moramo da znamo da taj snimak koji smo svi videli na društvenim mrežama je bilo isleđivanje za TikTok. Znači, neka potreba je bila ruskih organa
gonjenja, da to na taj način urade, da se kaže tako nešto, da bi oni možda i sebe opravdali kod šefa zašto su zatajili. Znači, imamo i taj deo. Znači, ovo je bio veliki bezbedonosni propust koji su napravile Ruske federalne službe bezbednosti i oni su sve uradili da opravdaju sebe, angažovali su i neke svoje glasnogovornike koji su uzeli da odmah okrivljuju nekog drugog, nekog trećeg i ponašali su se kao klasični navijači koji navijaju za svoj tim i kada gubi. I šta onda kažete? A teren je bio loš. Sudija ne valja. Sipali su nam nešto u vodu. Platili su tamo. Bila je nameštena utakmica. Naš tim je super, izgubio je u toj utakmici, ali bili su, i onda krivite sve okolo. Tako da, najopasnije je otići u to navijačko ponašanje što mnogi ljudi rade, kriviti sve okolo, umjesto reći ne, desio se bezbedonosni propust, ajmo da naučimo lekcije, šta se to se dešava svuda. Problem je što službe moraju da uspeju 100.000 puta, a teroristi samo jednom. Da, e dobro. Mogu ja sad ovde, pošto ovde ne moramo da pretpostavljamo, ne moramo slikovito da stavljamo na teren sporta. Ovde su se stvari desile. Vlade, knjiga 20 godina globalnog rata protiv terorizma je tu i tvoj način izučavanja. Ono što nas buni, a to i Jelenu je bilo, jer negde piše, nisu ovo bili klasični teroristi. Ovo su bili ljudi koji su radili u fabrikama. Oni su rekli da su preko Telegrama dobili poziv da to urade, da su dobili i plaćanje, a da će i posle neko, ono što nas plaši kao obične građane, je li to, baš ovo što kaže Ivan, opravdanje vlasti, jer su bili neuspešni da otkriju ovu akciju, ili stvarno sada tako funkcioniše svet, jer ovaj terorizam nije samo teroristički akt, ovo je, ako je organizovala Ukrajina, kažu, poziv na treći svetski rat ili ulazak u treći svetski rat, a ako nije, onda je jedan veliki propust Rusije u ovim ratnim danima kada kažu oni sve drže pod kontrolom, pa kako onda jedan običan radnik iz fabrike uđe na koncert? Pa, mnogo je tu pitanja. Moje kolege iz Centra za geostatičko istraživanje i terorizam su objavili prošle godine, odnosno knjiga je izašla u štampu početkom ove godine, a prošle godine je objavljeno to istraživanje, 20 najaktivnijih terorističkih organizacija i ona je dostupna u PDF-u besplatno potpuno. Dakle, između ostalog imate i Horasan provinciju koja se pominje kao islamska država Horasan provincija. Kolege su obrađivali jer inače mi Horasan provinciju na dnevnom nivou pratimo na osnovu informacija do kojih možemo dođemo, njihove akcije, njihovo polje delovanja, primarno u Afganistanu, ali sporadično i na prostoru Pakistana. Tako da iz te perspektive posmatrano postoji tu mnogo nekih stvari za koje vidim da se kaže da to, jel tako, ne odlikuje, ne znam, islamsku. Ovdje se pominje islamska država, prvo islamska država je jedno, a provincije njene su nešto potpuno drugo, ali da ne otvaram tu temu. Dakle, to je posebna priča. Ako ćemo to da posmatramo sa tog stručnog aspekta, ovako možemo da nekako se po pravilu, neću da zaboravim šta ste me pitali, ali moram to da prokomentarišem, nekako po pravilu se potvrđuje da je dobra stvar što mi živimo u Srbiji. Zato što u sekundi kada se negde na bilo kojoj tački sveta nešto desi, mi u sekundi imamo toliki broj stručnjaka i eksperata sa toliko preciznim informacijama. Jesi sad duhovit ili? Nije, ja sam zaista srećen zbog toga, da je meni to prosto fascinantno. Ja ne znam, sutra kad bi nas napali Marsovci hipotetički, ja vam garantujem da bismo u roku od 15 minuta imali na tone eksperata koji su stručno, specifično samo prate šta se na Marsu dešava i onda bi oni znali da vam kažu i kožu, da li imaju ili imaju nešto drugo i tako da. Ajmo mi onda na prava vrata, izvoliti. Da se mi vratimo na drugu stranu. Dakle, bez obzira sa čije strane dolazilo i kogod bio organizator, da li to bila islamska država Horasan provincija ili neko drugi, zapad, sever, jug, isto, kogod, činjenica je jedna, a to je da je do propusta došlo. Prvo do propusta kompletnog aparata bezbednosnog Ruske federacije, a onda ako hoćete i obaveštenog. Činjenica je da su oni upozorenje dobili 7. marta od strane Sjedinjenih Američkih Država, da su Amerikanci obavestili svoje državljane da ne posećuju mjesta gde se koncentriše veliki broj ljudi, između ostalo koncentriše. Meni je prvo to zanimljivo. Sad svi pričaju Amerika, Rusija imaju loše odnose. Mislim, potpuno mogu da odem na drugu stvar, ali me interesuje tehnički. Postoji i onda se desi da mogući je teroristički napad i Amerika obavesti Rusiju, moguće da će to da vam se desi. Da, sutradan je to uradila i Velika Britanija, zato što postoji, i to je recimo stvar koja nije poznata toliko u javnosti, kao što postoje ti takozvani crveni telefoni, odnosno te direktne komunikacije između Vašingtona, Moskve i tako dalje, tako postoji jedan mehanizam
koji bismo u nekom slobodnom prevodu mogli da nazovemo mehanizam obaveznog upozorenja. Kada vi dobijete informaciju, odnosno kroz vaš obavešteni rad dođete informacija da se potencijalno sprema neki teroristički akt i onda prosto vi upozorite drugu stranu bez obzira... Tako je. Pa znate kako, ovdje nam stradaju civili, deca i tako da je. Tako da, prosto protiv terorizma ne postoji strana. Svi ste na strani koja se bori protiv terorizma, jer ne postoji niko normalan ko će da podrži terorizam. To ni meni nije... Službe uvijek pričaju. To je jasna stvar. I sad, još ću ovdje, nije baš ni tačno da Rusija nije imala odgovor nakon dobijanja. Da, izvinite, to je istina da je 3 dana pre napada Putin upozorio Državni savjet bezbednosti da je Ukrajina prešla na nivo terorizma, ali da... Pa dobro, oni su skrenuli pažnju. Ali upozorio je savjet. Ja bih se vratio samo nekoliko koraka unazad. Dakle, nakon ovog 7. marta vi ste imali u tim danima pojačano prisustvo i vojske i policije, čak i ovim koncertnim dvoranama, konkretno i ovoj u kojoj se napad desio. Međutim, onda se kaže, pa dobro, to je bilo 2-3 dana, velika koncentracija vojske i policije i nakon toga ovi su se primirili, što je logično, pa neće valjda da idu kad vide šta se dešava. I kaže, to je to. Prevashodno, po nekom mom razmišljanju, ovdje je ključni problem u startu taj što i dan danas, a to imate i kod nas, što vam svi govore, Rusija nije u ratu, ona sprovodi neku, pa oni koristili potpuno onaj, mislim, termin koji je, ali dobro, to je propagandni termin, ne postoji specijalna takozvana vojna operacija. E, sve dok oni to budu percipirali tako, imat će sve to što im se dešava. Nažalost, vi morate sistem bezbednosti da ustrojite onako kako se prosto sistem bezbednosti ustrojava. Ne možete da dozvolite, ja sam, skoro sam komentarisao, kažu, nemoguće je da na mjestu koncentracije tolikog broja ljudi vi imate samo neku službu obezbeđenja, da li privatno ovako ili onako. Je li moguće? Kaže, to je neprihvatljivo. To je tek druga stvar. Kaže, ne, pa znaš, ali bili su, kaže, tamo dvojica su bila od čuvara na ulazu, druže, na toliki broj, na više stotina lica, ti nisi morao ni tu dvojicu da koristiš. Uopšte, gde su vam inspektori u civilu naoružani? Gde su vam pripadnici službe bezbednosti u civilu naoružani? Toga niste imali, a vi ste zemlja koja je u ratu. Bez obzira da li vi to prihvatali ili ne. U drugom prstenu rafinerija, dakle, 1000 km od granice, ako ćemo sada pominjamo tu stranu rata, vi imate još samo 3 rafinerije ili mjesta gdje se prerađuju nafta i naftni derivati. Dakle, sve je bilo u nekoj mjeri pod dejstvom dronova. Dakle, prosto imate, trpite stvari na vašoj teritoriji. Morate da se prilagodite sistemu, morate sistem da prilagodite okruženju u kojem se nalazite. A ovo što ste pomenuli... Mogu sam jedno da te zamolim. Može. Zapamtite da se stali Sergej Boljević na vezi iz Rusije, samo da vidim baš šta oni tamo u medijima kažu na svoj račun i račun ovoga što se desilo. Doktore, nije korona u pitanju. Ali i onda kad ste nam objašnjavali da je to kakva god da je, da Rusija ima sve pod kontrolom, kako ovih dana ruski mediji deluju? Evo, pa i nove priče, svi u okolini, okruženju, na svakom mjestu komentarišu ovaj propust, ovaj teroristički akt i ovo što se desilo u Moskvi. Dobar dan. Dobar dan vama, dobar dan. Vidite, to je jedna velika tragedija prvo. To je strašno da vi idete, da slušate muziku, pa onda dođu pa počnu da pucaju po vama i da vas ubijaju. Bezoružni narod, to je stvarno strašno i to je za poslednji 20 godina prvi teroristički akt u Rusiji. U Rusiji je bilo mnogo teroristških napada i mislim to je bilo u istoriji, i nedavnoj istoriji, ali ovo je prvi put ovako masovo da se ovako desilo i narod je šokiran bio. Sad lako izlazimo iz toga šoka, juče je bio dan žalosti. Hoću da vam kažem šta mediji govore. Prvo, svi analitičari i svi mediji govore da za ovim ne može da stoji islamska država. Nije to njihov trag, nije to njihova osobina da poslije toga pobjegnu i da za nekakve pare od 5000 eura to naprave. To je strašno i ovi neljudi što su to napravili će svakako biti kažnjeni, ali to je prvo što za tim ne stoji. Ide istraga. Istraga će sve pokazati. Ali može da se pretpostavi da su organizatori bili u Ukrajini, a naredbodavci da su to engleske i američke specijalne službe. Šta je iz toga istraga, šta nije, to će biti sve, ali za sad se svi smatraju da je to tako. Jer previše su se Amerikanci brzo objavili da su oni Ukrajinci, za time ne stoji i tako dalje. Ljudi koji su bili izabrani nisu to baš, da kažemo tako, čuvari ovaca. Ali mogu samo jedno pitanje. Jedno pitanje odavde, pošto ćemo mi to posle komentarisati sigurno ovde u studiju, jer smo to izložili kao jednu činjenicu. Ako Amerika obavesti Rusiju 7.
Marta, da postoji mogućnost da se desi taj teroristički akt. U kom kontekstu onda sada mediji kažu ipak su to oni, a ne neko drugi? To mi sad nije... Ne, pazite, bilo je pitanje da se sprema teroristički akt, a konkretno gdje i šta, oni su znali sigurno, ali to nisu rekli. Pazite, u Bostonu isto bio teroristički akt, ako se sjećate na onome krosu što su oni trčali kroz Boston, Rusi su tačno obavijestili ko, kada i šta će da napravi. Druga je stvar što Amerikanci to nisu uzeli u obzir. Tako da je ovdje bilo, bile su mjere preduzete, u Crocus City su bile mjere preduzete, ali stvarno ću da kažem da taj dan, to je istina živa, bilo je samo tri kontrolora, jer dotle oni su to htjeli da napravi ranije, ali su bili tamo velike količine policajaca, velike količine spec-nazovaca, tako što mi zovem spec-naj, tako da, tako da nešto se napravilo bilo, ali pazite, to niko nije mogao da očekuje tako. Jer taj kontrolor, on trebao je da bude s oružjem i sve, on je bio bez oružja, s jednim pendrikom i taj on mogao da napravi. To je ono što je trebalo da bude. To se nije očekivalo. To i jeste pitanje kako je moguće da se nije očekivalo. Naročito ako je istina da u tom upozorenju su specifično pominjene koncertne dvorane. Da, ali pazite, imali ste 7. marta. To je bilo 7. marta. 17. marta. 17. marta. Kad su došli ljudi na koncert, 17. marta, pet dana od toga, bila je zatvorena, ona, kako ću kažem, parkiralište je bilo zatvoreno, bilo je zatvoreno gdje ovdje se ljudi skidaju, bilo je zatvoreno, su mnoge sale bili. Kad su ljudi pitali zašto je to tako, rekli su da postoji informacija, može da bude teroristički napad. To je bilo, to svjedoci govore. E sad, zašto to nije bilo 22. svakako, postoji greška, to će neko da odgovara za to, to su druge stvari. Da, jedan od naših gosti ovdje koji je u studiju je rekao da onoga trenutka kada ipak Rusija pa i u glavnom gradu bude shvatila da je zemlja koja je u ratu, onda možda više ovakvih dešavanja neće biti. Ono što se nas tiče sada da ne bi vraćali na to je ipak ono kako nekako predsjednik Putin priča o svim ovim dešavanjima. I često nam se čini da je vrlo nekim energijama i teškim rečima govori u prilog tome šta i kako će Rusija dalje da se razračunava sa onim što jeste, što misli i što će dobiti kao informaciju. Šta je informacija u Moskvi? Kako će Moskva dalje sa ovim i koga tu nalazi kao glavnog krivca i kako će sa tim? Pa ne, prvo istraga ide, dajte, nećemo sad unaprijed da pričamo. Ja sam rekao pretpostavke koje su vrlo, vrlo blizu istine, ali treba to dokazati. Zemlja se nalazi u ratu, ali ne s Ukrajinom, ona se nalazi u ratu sa NATO. Da čitavim kolektivno zapadnom, u faktički s NATO. To je rat. To je rat. Ovo je specijalna vojna operacija, pošto ona ne uništava ljude, ne uništava ništa, ali ćete vidjeti ako to pređe u rat, šta će to da bude? Kako će to onda da bude? Ta inicijativa i sama ta inicijativa da kažete, ali ćete vidjeti ako to pređe u rat, šta će to da bude? O tome mi sad pričamo. Jer ovo nije samo jedan izdvojeni... Neka se pojavi samo jedan francuski vojnik, kako kažu sad Macron je rekao. Svi francuski vojnici koji uđu na tlo Ukrajine, bit će prva meta. Meta koja će da gađaju kao što su sad gađali ove tenkove Abrams i Leopard. Oni će biti prioritet. I nije slučajno postoje kod nas isto jastrebovi, oni nisu baš ovako slabi, koji kažu da u tom slučaju treba gađati raketama, običnim raketama treba gađati Pariz. Tako da, pazite, to su vrlo zaustavljeni. Da bi ih zaustavili u njihovom daljem kretanju. Pa ljudi moji, pa vi ste vidjeli kako su oni razvaljivali Jugoslaviju. Tako, isti princip. Ista kao ono meta, isto odstojanje. U istom receptu radi. Oni čak ne mogu da smisla neki novi recept. Kada nešto radi drukčije. Tako su razvaljivali Jugoslaviju, tako sad razvaljuju da razvali Rusiju. Baš zato što smo vidjeli, pokušavamo da budemo hladne glave. Baš zato što smo vidjeli i doživjeli. Svjetskog rata, to je vam kažem. A to kome treba? Nikoga onda pobjednika neće biti. A možemo da pitamo za žrtve, da probamo malo da se spustimo. Koji je trenutni bilans preminulih i čujemo da ovdje mediji pišu da ima više od 60 teško životno ugroženih. Je li to istina? Da, to je istina, to je istina. To je istina, 137 mrtvih i još, ja mislim, to nije krajnja cifra zbog toga što još oni ne mogu da
iskopaju tamo sve to što se tiče ove, kako se kaže, to što se razrušilo sve, znači, se razrušilo od požara i to. Mnogi su poginuli od tih gasova otrovnih koji su se obrazovali u procesu gorenja, tako da mislim tu je stvarno 137 sada. Od povređenih, da, 60 u teškom stanju, to jeste, i za njihov život se ljekari bore. Da, a ova verzija koja nekako ne ide u prilog tome sada da sve to uvode u opticaj i čak te ona inicijative koje su nekako pre bile, možda i u kućnom su se teško pričala, to je te rakete na Pariz i tako dalje. Nego, hoću ovo da pitam, a ta ideja da su to ljudi iz Tadžikistana i da je to nekako vezano i za neke bivše ili prošla vremena vezana za ruske, unutrašnja, sada i spoljašnje situacije? Vidite, ja ne bih sad to htio da komentarišem, jer je ovdje glavno, da se drži taj mir. Pa dobro, ali ako ste rekli ove rakete na Pariz, to ipak nije neko držanje mira. Ja bih htio, ne bih htio da pričam, to su Tadžikistanci, ili svaki narod ima svoje tako ne ljude, tako da kažemo, Tadžikistanci su prekrasni ljudi, imaju dosta veliku, ja ne znam, oni velike količine imaju dobre ljudi, tako dalje, tako da ne bih sad htio na nacionalnost. Rečeno je zvanično, su to ljudi koji nemaju građanstvo Rusije. Eto, oni nisu građani Rusije. Šta su, sve će to da pokaže ovo ispitivanje i to što će oni rade s njima sad, te istraga i to. Pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. A kada očekujete neke konkretne informacije? Ćemo čekati danima, nedeljama ili mesecima? Kada će to biti? Ja vam kažem, to će biti rečeno. Obično da to dugo ne treba i onda ćemo doći do... Evo, ja se izvinjavam, mene zovu i sam drugo da televiziji. Evo, za kraj. Ja ću samo za kraj da vas pitam ovo. Ovo sada situacija na ratištu koja je bila za vikend. To je taj, kažu da nikad žešće nije bilo na ratištu Ukrajine i Rusije. To je prouzrokovano i ovim terorističkim aktom ili je to nekako bio sled događanja kada je rat u pitanju? Jer nekako ta situacija Ukrajina, Rusija, Zapad i Ukrajina može da se prelije i na te neke ekstreme ili ekstremne izjave koje nikako ne bismo volili da poverujemo će se desiti. Da, jer čitamo o vazdušnoj opasnosti u Poljskoj, američkim migovima na doma granice Rusije, zbog toga vas pitamo. I u Ukrajini. Ja hoću da kažem da se ja sjećam, ja sam bio kod vas u jednom ovakvoj emisiji kod vas prije jedno dvije godine, ja mislim da je to bilo. Jeste. Vi ste me o tome pitali baš hoće li biti sukoba, ja sam rekao da dolaze teška vremena, vi ste onda rekli daj Bože da toga ne bude, evo došli smo do takvih vremena. Tako da treba, mislim, pripremati se za neku budućnost koja će biti vrlo teška. Da, evo ja ću opet da kažem daj Bože da tako ne bude, a čućemo se u skorijem periodu, nadam se, želeo bih sa nekim drugim boljim temama, a daj Bože da ne bude onako kako ovo sve izgleda. Hvala vam. Dobro, hvala vam isto, hvala vama. Da. Hvala vam do ideje. Jedno. Ivane, Vlade. Da. Ajmo sad i o ovome što smo čuli. Vlade, ti si baš onako odmahivao glavom. Šta je ono što te najviše nerviralo? Kako si ti uspio mene da vidiš? Lepo sam te gledao sam te. Ja pratim kako moji gosti reaguju. Pa bile su mi neke dve, tri stvari koje mi nisu, doduše ima i ovih segmenta gdje se možemo složiti. Ali bi bilo onako par momenta koji meni nisu... Mislim, Rusi su izjavili da su tadžikistanski državljani sa imenom i prezimenom i čak i za određene lice imate dan, datum ulaska na kom graničnom prelazu je ušao u Rusku federaciju, ali nećemo da, je li tako... Samo da te pitam, znači to nisu radnici koji su radili... Ne znam ja u to da li jesu, da li nisu, ali prosto oni su objavili to, imaš fotografije i piše. Ali onda nećemo da, je li tako, nećemo da kažemo da je to Tadžikistan, nećemo da... drmamo kavez, ja ću ma... Ali su Ukrajinci krivi. To je predsjednik Tadžikistana rekao, terorizam nema naciju. To su Ukrajinci, tako dalje. Pa čekajte, ako nećemo, ako ćemo da spuštimo... Zato sam, mislim, ako ćemo... Da, jesu, to sam ja rekao. Ako spuštamo, onda čekaj, onda čekamo istragu. Da. A ne, nisu Tadžikistani, nećemo sad, ali to su Ukrajinci. Pa čekajte, druga stvar... I Britanci, i sve što rekao. Pa dobro, to je onda ustaljena matrica. Ima ovaj jedan segment koji se meni već dve godine mi je fantastičan.
da li ta ruska propaganda koja je ovdje kod nas prisutna, da li malo osluškuješ ta priča? Oni ulaze vrlo često, sami sebi su kontradiktorni. Kažu u jednom trenutku, ne kažem da je sad to slučaj, nego kažu generalno, u jednom trenutku kažu Zapad se bori do posljednjeg Ukrajinca, a onda u sljedećem trenutku kažu, ma nema, kaže, tu Ukrajinac, to su sve zapadni plaćenici tamo na frontu, oni rukuju tim sredstvima i oni ginu. Pa čekajte, jel ginu Ukrajinci, jel ginu zapadni plaćenici? Pa je onda bilo, hvatali su zapadne plaćenike levo desno, što jeste, to je tačno, to uopšte ništa nije sporno, a sad kaže, čeka se da, i kaže, bit će primarna meta ta izjava iz Rusije da će biti francuski vojnici. To je reakcija na jednako zapaljivu Makronovu. Mene zaista jako interesuje kako će oni na frontu koji je hiljadu kilometara. Ali i Makron bio. Nije dobro, to nas vodi. Ma dobro, pa ja se slažem. Ali ponovi ono. Je li u redu da Makron tako da izjavu koja je predsjednik jedne države u ovom zapaljivom trenutku? Ma apsolutno da nije. To je u potpunosti neprihvatljivo i čini mi se da on prilično dobio šamare mali od njegovih iz NATO. Nije niko spreman sada šalje svoje. To su bili pogori ženski šamare. Pa namjerno je, on je to namjerno rekao kao što je rekao, zato što ono što ljudi trebaju da budu svesni, to je da naročito poslata je poruka američkoj. Svi znamo da u američkom kongresu oni ne mogu da se dogovore oko neke druge stvari i drže Ukrajinu kao taoca. I sada je on to jasno rekao, ljudi, ako se nešto desi u Ukrajini, dođe do kolapsa fronta, određene zapadne trupe, ne NATO pakt, ne Evropska unija, nego određena koalicija će da se napravi od nas koji nećemo da dozvolimo da se to desi i mi ćemo da uđemo na teritoriju Ukrajine. Ili vi pomozite Ukrajincima ili se igrajte tamo oko, čekajte vaše izbore u novembru, ali nemojte da se iznenadite ako se ovo desi. Prošli smo mikroz to. Znam, ali to vam kažem, zašto je namjerno rekao? On mora to namjerno da kaže. Ne mora namjerno, niko ne mora namjerno, jer nas te loše namjere dovode do ove situacije. Stalno filozofiram, jer ne znam informaciju, ne znam lep. Ne, ali ljudi vole, pazite Boško, ljudi vole da čuju lepu vest. Ja se slažem sa time. Ali mi živimo u nezgodnim vremenima. Mi živimo u lošim vremenima. U lošim vremenima. Hoću ovo da pitam. I onda bolje da nam se kaže istina. Malo pre sam rekao, ima one linče, one znakovi pored puta. Čini mi se da sve vreme mi idemo ka nečemu, a sve vreme govorimo, evo ja, na kraju i svetlo na trebi, seće da se... Da, da, da. Ovo sada što se desilo, evo Vlade, ti mi reci, nisu ovi, jesu ovi, šta god i kogod da su. Je li ovo, ako je to pitanje Ukrajine, kao što kažu, ostavili im put da bi tamo pobegli, je li ovo stvarno najbliža instanca do toga što se zove Treći svjetski rat? To nas plaši. Pa jeste, ali vidite, ako i meni tu malo stvari stoje nelogično. Slobodno, Ivane, napravi se facu kao... Prvo, pa nije, da, ali dobro, nek ne glade. Meni je malo, gde god da su uhvaćeni, uhapšeni, kako god, rusko-ukrajinska granica je najmilitarizovanija zona na svetu u ovom trenutku. Dakle, tamo ne može ptica da proleti. Može neki dron da zalota, ali da. I bile su nedavno žestoke borbe. To znači da je tamo skoncentrisana ogromna količina vojske. Ko je napravio tu rupu? Ne znam. Ne znam, ja to vam ruske snage. Možda ruske snage napravio rupu. Ideja da vi iz Moskve bežite tamo, pa stvarno moraš da budeš ozbiljno upitno ovako, jedna stvar. Druga stvar, ne slažem se i sa tom pričom, to su profesionalne ubice, levo desno, apsolutno nisu. Pa nisu, pa kada pogledate po njihovom hodu, po držanju te, po to su, pa kakve. Međutim, ima jedna interesantna stvar, malo čas sam zaboravio kad ste me pitali za te radnike. Vrlo interesantno, vi kada analizirate sastav ISIS Horasan provinciju, vidjet ćete da oni jedan deo svojih članova imaju zapravo članove koji su radnice na prostoru Ruske federacije. I zašto se, da li sada tu može se tražiti neka zajednička nit ili ne, ne ulazim u to, ali imali ste vrlo oštre kritike i upozorenja upravo u proteklih godinu i po dana, pa i malo, zapravo ne, od Boga mi, od pre 2020. još, od strane ISIS-H ili H, prevelnije bi po našem bilo H, ne K, ali nini bitno, da zameraju Rusima zbog Sirije i kasnije da zameraju Rusima ozbiljno zbog načelno pružanja podrške Talibanima. Jer ne zaboravite da je ISIS-K, odnosno Horasan provincija, u direktnom sukovu sa Al-Qaidom i sa Talibanima u Afganistanu, pa Boga mi i u Pakistanu. Što govori koliko su oni radikalniji od svega toga. Tako je, oni su se zbog toga od pakistanske ekipe odvojili. I njih su Amerikanci izdvojili kao grupu kabinata. Tako je, oni su. I oni su oni koji su, kada je bilo povlačenje iz Afganistana, postavili onu bombu na aerodromu. Oni su odgovorni za Kabul. Jer imaju puno muslimanske kabine. Oni su odgovorni, tako je, znate za koji napad su još odgovorni. Za onaj napad na tokom
aj sad pomozite mi, Kasim Sulejmani, obeležavanje pogibije Kasima Sulejmana u Iranu. Za taj stravičan napad su oni takođe odgovorni. I još jedna stvar koja bojim se nam promačenje, kaže, nije to modus operandi kako oni rade. Mi terorizam danas posmatramo kroz Hollywood. Mi kada razmišljamo o terorizmu, razmišljamo to su neke, dižu se u vazduh, što smo gledali u film. Nemojte izgubiti iz vida, ljudi po zapadnoj Evropi ste imali masu slučajeva da dođe do pucnjave i onda ih bude u Parizu, uhvati ih u Belgiji. Pobegnu, sednu u vozila. Imali ste slučaj, tako je, imali ste slučaj u Nemačkoj, pa su ga hvatali na severu Italije, da stigu do Italije. Dakle, nije to, sad oni su otišli tamo da poginu. Neki od njih rade to, ali to su bombaši samoubice ili neki koji prosto ne obuku prsluk, ali odu tamo da pobiju što više. Jer imate i onaj deo njihov sledeći zadatak. Gde si sanje da pobegneš iz Moskve? Ne, ali njihov sledeći zadatak je da oni odu u zatvor i da onda šire ćelije po zatvorima. Ima i taj deo. Ljudi ne razmišljaju, znači ljudi vole da uvate neku matricu i kažu to je to. Mislim, matrica ne postoji. Vi imate u vojsci Srbije, 63. padobranska nije isto što i 72. Kako oni organizuju svoje jedinice, ovi organizuju drugačije. Pešadija radi drugačije. Tako da, zato kažem, ne možete ni u jednoj vojsci, da li su u Americi, da li su rangeri, da li su marinci, da li su 101. padobranska, kompletno, da li su zelene beretke, kompletno drugačiji modus operandi imaju sve te jedinice, samo zato što su oni deo, recimo, vojske Sjedinjenih Američkih Država, ne znači da svaka jedinica ko švaba tralalala radi isto. Tako i teroristi, oni su još gori. Od ćelije do ćelije zavise kako su oni, gde su se obučavali, ko ih je obučavao, šta su radili. Sećaš da sam te pitao kad već je ova knjiga, jedan od analitičara, ne znam da li si ga stavio na plus ili minus listu, je rekao, ne mora da znači da Islamska republika stoji iza ovog dela. Često se dešava da bi se proglasila toliko moćnom i da je na svim delovima... Ali su objavili snimak koji su ovi nosili. Tako da mi već sad možemo da tvrdimo da jesu. Da jesu. Ja sam jučer video taj snimak koji je brzo... Svoj snimak, znači jedan od ovih koji su pucali je imao na sebi kameru, objavljen je snimak, bio je na društvenim mrežama, na Twitteru, na X-u, ja sam ga video, vrlo brzo je sklonjen, ali je bio i tačno. A ko je objavio snimak? Oni sami su objavili. Znači ovoga puta jeste, ali ta ideja da nisu svuda tu, nego samo kažu mi smo, da bi se prikazali tako moćnima. Vrlo moguće, sad kažem, istraga će pokazati, ja ne bih zaista, prosto ne želim da spekulišem oko toga da li jeste ili nije, tumačen samo na osnovu onoga što se pojavljuje, a to je činjenica da je ISIS Horasan provincija preuzela odgovornost pola sata nakon napada. Da je preuzeo neko drugi, ja bih pričao o njima. Ali to što ste vi pomenuli jeste jedna od praksi. Dakle, vrlo često se desi da dođe do, pa čak ne dođe u tom klasičnom smislu ni do terorističkog napada od strane niti grupe, niti prosto neki pojedinac, da li sa određenim problemima i tako dalje, ode, uradi nešto, strada, bude likvidiran, a onda se javi određena teroristička grupa ili organizacija koja preuzme odgovornost za taj napad, iako veze sa tim napadom nema, ali upravo iz tog razloga da pokaže koliko je ona moćna, koliko ima svoje pipke i koliko zapravo u svakoj tački može da izazove određene probleme. Međutim, opet čini mi se da je sve vreme, mi sve vreme pričamo o stvarima koje izlazi nam ono ključno iz fokusa. Ako vi imate činjenicu da se određeni napad desi u datom trenutku, ok, zakazale su službe, desilo se što se desilo. Zašto sat i po vremena čekate na Rosgvardiju u kojem se nalazim 4,5 km odatle? Zašto? Pa zašto? Pa ja očekujem da će oni da kažu. Pa ne, pazite, mi to se suočujemo sa tim ruskim propustima od početka rata. Znači uvijek se pitamo, a zašto je ovo, zašto su koristili pešadiju na početku onako, a zašto su radili ovo? Očito da jedno je koja je naša percepcija u sposobnosti ruske države da radi nešto, a drugo je ono što mi vidimo da ta ruska država radi i onda imamo ove razne tipove koji potrče odmah u startu da krive svakoga, ceo svet, da bi ublažili to, da se mi pitamo, čekaj, zašto neko nije zvao na telefon, gde su ti ljudi, šta se dešava, i onda odjednom imamo i hitna pomoć i sve je to stiglo na kraju i videli smo šta se dešavalo. Ali očito je da u ruskom sistemu, sistem, kako se to zvalo, komandovanja i upravljanja, funkcioniše po onom starom sovjetskom modelu da ovaj zove šefa, ovaj zove šefa, ovaj zove šefa, pa onda šef zove dole i onda to traje toliko dugo. A sad jedno pitanje, izvinite, iz ugla normalnog čoveka, čak i žene, majke, domaćice, ono što meni izluđuje, i vi ste i sami rekli, nekada su se ratovi vodili nekako drugačije, pratim, ili časno imaš rov, pa puška, pa se zna ko na kog bude. Ovo je najsuroviji oblik ratovanja, terorizam, ne samo zato što stradaju civili na prvom mestu, to naravno, nego i zato što se raseje strah, sad na stranu da li je ovo Moskva, raseje se strah
Po celom svetu. Pa tako rade teroristi. I na kraju su pobedili. Mi sad, a naš posao je i da ne širimo strah i paniku, a nego da sagledamo situaciju. Evo, mi pokušavamo ovako. Evo, šta vi kažete, šta vi kažete sebi sa znanjima koje imate daleko veće od nas? Šta kažete svojim suprugama, majkama, sestrama? Kako sad normalan čovjek da nastavi da živi život? Da se zatvori u ćeliju, da ne ide nigde? Pa ne, možemo to, nego jednostavno... Pazite, zato moramo da prihvatimo da... Ja uvijek zato kažem, zato nam treba da investiramo u policiju, zato nam treba da ne kažemo zašto policiji trebaju nove uniforme, zašto policiji trebaju radiostanice, zašto, znači, bija, znači, sve to mora da postoji. I ne treba ljudi da kažu, jao, to je represija, ne, nego moramo da ulažemo u sistem koji nas štiti više, naravno, da bi ti ljudi mogli da rade svoj posao. Ja, igrom slučaja, prateći tematiku, poznavajući ljude, znam da je taj alarm postojao, jer su određeni ljudi došli da se družimo, da pričamo. Da je Amerika upozorila? Jeste, Amerika je vjerojatno upozorila ne samo Rusiju, nego i druge države, ali ne treba širiti paniku. Sistem radi, to hoću da kažem, i zato ne treba mi da se plašimo, jer sistem radi, sistem funkcioniše i zaista nekada... Ja bih ponovo sad ovo, zato što mi smo i zbog toga i... Jesmo humani, empatični i tako dalje. Čovjek uvijek priča i svoje pozicije i misleći i o sebi. Ali malo poznajemo tematiku, pa sad kažemo sistem radi, ne može da se brne. Amerika je upozorila Rusiju i neke druge države, ali ne bi trebalo da širimo. Kada kažemo neke druge države, a vezano za Rusiju, mislim, to svakodnevni ljudi odmah kažu, evo pa mi smo prvi, evo sad igrali utakmicu, pa sad bila druga utakmica. Jeste, ali Italija je pisala pre nekoliko meseci o postojanju tih ćelija na Balkanu. To je u medijima izašlo. Opet, dobronamerno je pisano, nije to rađeno da bi se širila panika i ostalo, nego da bi se pomoglo nekada i službama, da i oni kažu svojim šefovima, jer oni ljudi nekada isto imaju taj problem da zovu telefonom pa da se spusti dole. I zato je veoma važno da svi kao društvo prihvatimo, kao nekada. Mi smo rasli ono neko vreme kad je bilo, radimo kao da će da traje mir 100 godina, a spremamo se kao da će sutra da bude rat. Slobodno spomeni čoveka, čije je to ideologija bila. Danas je on toliko omražen da ponekad da ga spomenemo po dobro. Dobro, hladno-ratorsko vreme, to je bilo potrebno. Očito živimo u neko vreme slično hladno-ratorskom vremenu i zaista je potrebno neke stvari koje su bile dobre u našoj prošlosti vratiti nazad, zato što ono što je radilo, i sad je verovatno vreme za to. Vlade, šta ti kažeš? Koja je ocena naše službama bezbednosti? Mi smo uspeli do sad, odnosno uspevamo da stvari, sa jedne strane stvari držimo pod kontrolom, sa druge strane ne zaboravite da smo imali neke akcije. Za sad je sve dobro i ja verujem da će tako da ostane. Ništa nisam satio. Pa pokaz gleda, mi smo imali neke akcije. Ne može da priča o tom, ali ja ću ti kažeš. Pogledajte šta je bilo malo... osvežimo sjećanje, pa se vratimo na Gornju Trnavu i dešavanja oko Novog Pazara, pa imate i neka lica koja su kasnije u nekoj drugoj akciji procesuirana i tako dalje, odležala zatvorske kazne ili leže zatvorske kazne ovde, tako da mi imamo problem što se nalazimo zapravo između dve vrlo problematične tačke. Jedna se zove Kosovo i Metohija i radikalni islam dole. Pritom, ono što dodatno otežava, mislim, prva stvar koja vam komplikuje je činjenica da naš sistem bezbednosti dole ne postoji i ne funkcioniše. Sa druge strane, dakle, imate jako veliki broj povratnika upravo iz islamske države sa sirijsko-iračkog ratišta u proteklim godinama je bio na prostoru teritorije Kosova i Metohije. Ja uporno ponavljam i ponovit ću i sad, poglavar islamske zajednice dole, Naim Trnava, mislim da mu je sada već ovo peti mandat, čovjek koji je bio hapšen u nekom trenutku zbog toga što je bio deo mreže hođa i imama radikalnih na Kosovo i Metohiji koji su organizovali, vrbovali i organizovali odlazak na sirijsko-iračko ratište, tako dalje, za redove islamske države. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, imate još uvek, istina, malo u odnosu na te neke početke, ali još jedan broj paradžemata u Bosni i Hercegovini. To je druga tačka. Tako je, to je druga tačka. Imate probleme u Cazinskoj krajini, imate probleme, dakle, ona čuvena sada Maoča i sve to što je već manje više poznato, a na toj nekoj između te dve tačke imate tu neku središnju, je li tako, tačku koja se zove Raška oblast ili Sandžak u tom nekom proširnom smislu, ako se spustimo dole na Crnu Goru. Tako da vi kada pogledate ključne ličnosti tokom one akcije Palmira za koje je dokazano u Beču, vidjet ćete da su zapravo dva čovjeka iz Tutina. Kada pogledate Mevlida Jašarevića koji je pucao na američku ambasadu u Sarajevu pre x godina, sjetit ćete se, iz Novog Pazara. Tako da to je problem... A primjetno je i u inostranstvu među islamskim ekstremistima
iskaču naše imena, odnosno najčešće Bosne i Hercegovine. Mi smo imali jedan problematičan slučaj. U dalekoj Australiji. Da, ali imali smo jedan slučaj da je postojala jedna porodica i da neću. Ja sam pominjao imena, ne plašam se ja kao ja, nego ali prosto neću našu porodicu koja je prešla na islam. Supruga i čerka su mu stradale na sirijsko-iračkom ratištu. Za njega postoje ili ne postoje Abdullah se sada zove, nije se zvao tako, ranije dad iz Beograda. I on je čak slovio za, kako se to po medijima pisalo, vođu beogradskih vahabija. Tako da, imate, nisu to stvari koje su tako, eto, mi smo negdje... Mogu da te pitam ono što nas umiruje? Kažu da pored svega ovoga što ti znaš i ono što mi znamo, ipak ovaj teren ne slovi kao teren koji je prijemči za... Zamislite šta sve znam, a nisam rekao. A oni koji rade, oni znaju mnogo više. Hoće da mi odgovoriš na ovo pitanje. Jer ako taj 3. maj i tu tragediju koja se desila u Ribnikaru, neki to povezuju i sa terorizmom, ne samo kao idejom da jedan neki to. Ako to nekako stavimo, nema puno tih takvih... Ne, ali vidite, moramo nas praviti ovdje jasnu razliku između masovne pucnjave ili masovnog ubistva i terorizma kao akta. Mislim, to bi sada, ako bismo to, zašto je obavezno, mislim, zašto morate napraviti tu razliku, jer ako bismo to stavili u isti koš, što možda neko ako laički deluje, pa eto, to je to, pa onda biste došli u situaciju da napravite jednu paranoju u društvu i da vam sistem doživi kolaps. Ne možete tako, pa šta ćete sad da šaljete... snajperiste po školama i osnovi. Ne, zato ne možete... Pričam samo o ideji da neko sam odluči ili ga neko instruira. To je tako. Strah od nekoga, strah od nečega. Samo sa te instance pričam. To je ovaj drugi segment, to je, pa postoji nekad kada ako bude bilo interesovanje da malo sa tog teoretskog aspekta pričamo o terorizmu i o Rapoportu i njegova 4 talasa. Pa ne znam koliko je to gledalcima zanimljivo. Mislim, mi koji čitamo knjige, pa i moramo. Izgleda nas sa savremeno vreme. Da, možda je dobro da ljudi što imaju više informacija, lakše im ne idu paniku. Ta 4 talasa terorizma koja su bila do sada prepoznata i u okviru akademske zajednice, ja sam čak i neke programe u borbi protiv terorizma i preko, na Leidenu, recimo, jednom od najstarijih univerziteta evropskih, također bio deo, odnosno prošao sam kroz taj jedan modul borbe protiv terorizma i savremenog terorizma. Problem je šta i kako će izgledati taj 5. talas i da li smo mi zapravo preko ovih individualaca ili takozvanih usamljenih vukova već prešli taj 5. talas i da smo sad u nekom 6. talasu koji više nemamo pojma ni kako da ga definišemo, ni kako da ga otkrijemo, ali srž i suština problema je da vama na globalnom nivou, dakle na nivou međunarodne zajednice, ne postoji saglasnost oko definicije terorizma. Vidite, mi ovih dana svi pričamo o terorizmu i sad smo mi pričali o terorizmu. Ne postoji opšte prihvaćena definicija terorizma. I vi kada pričate o terorizmu morate da date najmanje 3 ili 4 definicije Ujedinjenih nacija, vaše države, vlade ili već koga, pa onda nekog profesora i tako da te date 3, neke 4, pa recimo, ne znam, Rusija ili Amerika, Velika Britanija, kako su oni to videli, i onda na taj način vi pokušavate da kažete šta je zapravo terorizam. Dakle, vi u startu imate problem što ne možete da ga definišete, jer mi smo kao društvo smo daleko u tom pogledu evoluirali i prešli smo sa onih, ne znam, crvenih brigada i Bader-Meinhof i otimanja bankara i ovaj političara preko aviona. Došli smo do toga da vi sada imate situaciju, ne zaboravite, imali ste, ne mogu sjetiti da li ove godine, to bio slučaj na početku Knez Mihajlova, time ćete završiti u Beogradu, ali ranije ste imali one postave se, one barijere kao betonske, tako dalje. Zašto? Pa zato što su počeli, tu dođe čovjek, ukrade kamion i zaleti se u pešačku zonu. Ne možete da se borite protiv toga. Zato je važno ovo što kaže vlada, da prihvatimo kao građani, da je nekada važno da ulažemo u službe, da je možda je došlo vreme da uradimo i decentralizaciju našeg sistema. Da je vreme cveće, proleće i prošlo. I da ne treba da se iznenadimo da ponovo možemo da imamo nekoliko službi koje bi se specijalizovale za određene stvari. Vlade i Ivane. Ivane ili Vlade, završna rečenica za ovo susretenje ako može. Cesi nam rekao u čemu su problemi. I meni je to jasno. Koliko su naše službe ovoga trenutka sposobne ako hoće da sve to drže pod kontrolom? To mene kao običnog građanina jako interesuje i to mi je najvažnije. Ja verujem da jesu. Ja lično imam puno poverenje i u celokupa naš obavešteno-bezbednostni sistem, u našu obavešteno-bezbednostnu zajednicu. Ja sam sad u subotu sam bio na maršu sa kadetima Vojne akademije i Kriminalističko-policijske akademije. Jedno 25 km malo smo pešačili. Taj elan i motivacija kod naših mladih ljudi, budućih oficira koju možete da vidite, onako vam posebno greje srce i ja iz te perspektive neću reći koliko možemo. Ja verujem, dakle to je moje uverenje,
Ja verujem da mi stvari držimo pod kontrolom, ne koliko ćemo, nego da držimo pod kontrolom i ono što je do nas da... Dobro. Znači, ovo što se ne rešava, ne treba da nas plaši da ne mogu i drugi... Ono što hoćemo, rešimo, ono što nećemo, to se ovako dešava da... Ne, ja znam da naši momci rade dobar posao. Ne pričamo o momcima, tamo pričamo o slučajevima koji se ne rešavaju, pa nas se čini... Pitanje je bilo i pitanje, ovi koji rade posao, oni, da, ovi što vode, njih treba stalno da preispitujemo, ali zato je, kažem, treba im uvek davati novu tehnologiju, više ljudi, napraviti veće plate i napraviti sistem koji ako treba da se decentralizuje, to je sasvim ok. Na nivou svetske politike i na nivou ovih stremljenja i jednih i drugih u ovom trenutku, je li ovo korak bliže? Korak bliže, pa ja mislim da... Korak bliže ne miru, nažalost. Ne znamo, ja kažem uvek jednu stvar, kada krene nešto, onda kad se dešava mi ne znamo šta je to, nego tek kad se završi, onda se uradi cijela analiza i onda nam se kaže bili smo u drugom svetskom ratu. Niko nije rekao počeo drugi svetski rat. I sad opet da te vratim na početak, kad će se završi. Ili šta je tek nas čeka? Pa bojim se da to traje. Tek nas čeka. I ti kažeš to. Da, ja mislim da je bolje da, kao ono što sam rekao, daj mi da radimo kao da će da se završi sutra, ali ipak da budemo spremni. Čeka nas i neke odluke u maju vezane za vojni rok. To je sasvim ok. Da, da, o tome tek treba isto da razpravo. Hvala vam puno. Molim te, malo muzike, da ipak idemo dalje. I dalje pričamo o ovoj temi. Imamo još dvojicu gostiju da vidimo šta ćemo još tu da... Mislim, i ovo hoću, Vlada, da te pitam. Evo, čak i ovi razgovori na nivou ovoga gledaoce zanimaju. Mi se trudimo da dobijemo neke odgovore. Jesu li uzaludni ili može da se nađe pravi način? Nikad priča nije uzaludna. I daj mi knjigu da pročitam. Ne, da, ja sam je dobio. Može da se ode online. Imate u PDF-u, da, pa možete da pročitam. To na poklon, to možete da ovdje imate. Duži radni staž. Ja ću donese moju knjigu. Da mi ovo samo rečenje, jer ja se samo pitam. Svaki put kad dođem ujutru na posao, se pitam, a što sad ti o tome pričaš? Hoćeš moći nešto? Da li činiš nešto dobro gledalci? Da li činiš nešto sa sobom? Svaka priča je dobra i uvek treba pričati. Grupna terapija je uvek bolja. Jedino što smeta jeste kad to pređe neke granice zdravog razuma i poprimi propagandu. Bez osnova. Da, treba bežati od tona navijanja. Sve ostalo je... Znam zašto ja to spomenuo. Dobro, dobro. Hvala puno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.